I hello ljudi i dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Prije početka videa moram da kažem jednu stvar, a to je da posle dužeg vremena snimam video potpuno sama. Mislim, ja sam godinama snimala uglavnom videe sama, povremeno sa nekim, ali sad nekako kao ajde sad to konačno da ja sedem sama, nešto da mi ispričam, mislim, pored vloga. Tako da nadam se da će biti podjednako zanimljivo kao kada tu oko sebe imam Caleta, mamu i sve ostale koje mi se ubacuju u videe. Jedna stvar prije početka, nisam baš skoro sama, znači molim vas pogledajte Koko, Doli, gore spava, napolju je sneg, ja večeras spucujem, ali ja sam se setila vama da snimim video. Odlučila sam da video bude isprobavanje TikTok make-up hack-ova. Čini mi se sam već snimala neka taj serijal, Petre posjeti me da li sam snimala taj serijal, režija, da li se čujemo. Petar kaže da sam snimala, okej. Okay. I zbog toga sam odlučila to opet da vam snimam i zbog toga što na TikToku jako volite gledate moje isprobavanja, recenzije, proizvoda i tako dalje. Tako da ću danas kao i uvijek biti brutalno, da vas kažem brutalno honest, brutalno iskrena povodom svega što sam odlučila da isprobam, tako da hajde da krenemo odmah. Prva stvar nije makeup hack, prva stvar je hair hack, ali htjela sam da ubacim ovaj video jer mi jako zanima da li ovo radi, tako da ajde odmah da se bacimo na to. Dakle da, prvi ovaj hack je snimila i to naša devojka, čini naša devojka, mislim znam devojku dobro, protiv elektriciteta u kosi. Meni se ovo strašno dešava zimi, ali bukvalno ovaj video koji je napravila, znači kada se ovako uzme ovako počešlja se, znači meni sva ova kosa se diže ovako na gore. I evo sad ću još je malo da je tamo na električnim sa ovim, ako ne znam kako da na električite kosu, bukvalno ovo radite ovako iznad lake i još plastičnim češljim. Ajde, a namjerno sada, znači još što mrzim ovo, namjerno kad, evo ga, kada treba da mi se ne električe, ona neće, a kada ne treba, ili vidite, vidite, okej. Okay. I ona kaže da treba, jutro sam po ovom snegu i ledu išla da kupim ovo, jer mi ovo apsolutno ne koristimo. Dr. Beckman aktivne maramice za blistavo beli veš. Imala sam u kući onaj color catcher od tog brenda, ali sam tela da uradim baš onako kako ona rekla, tako da sam lično otišla i tražila maramice koje nije bilo nigde, jedva sam ih našla po snegu i ledu, sve zbog vas. Tako da probamo da li je ovo stvarno dobro, samo da ne ispadne kao da ja nešto sada lažem, da ne radi, da vidim kako će ona, aha, ona skroz kosu uhvati, dobro. Znači evo vidite mi kosu, elektrisanu, dobro, ajde da uzmemo pramen. Okej, okay, mislim, ostale su neke malo neelektrisane, ove što štrče ovako. Ali, mislim, mnogo je bolje nego što je bilo. Pa ostaje još malo. Ostaje još malo. A i druga strana. Na drugoj strani mi se čini da je bolje. Možda sam bolje uhvatila. Ne znam, možda je ovo do mene stvar. Neću da kažem da ne radi ako je do mene. Da, okej, okay. Moram da kažem svoje mišljenje za ovaj hack, on je sljedeći. Pola radi, pola ne. Sad ću da objasnim i zašto. Ukoliko vam treba na ovom dijelu kose, taj deo ćete savršeno moći, tako da obložite cijel maramicom, ali kada je ovaj, na primjer, ovdje deo u pitanju, bukvalno biste morali da uzimate ovako pramen, po pramen, mislim, da biste to mogli da, da biste mogli da zaustavite, da biste, da bi se mogli da zaustavite, da vam kosa više ne bi bila neelektrisana. I sada to bi stvarno mnogo vremena oduzelo, najiskrenije u mom slučaju, tako da za ovaj hack ću iskreno dati 9 od 10. Zašto 9 od 10? Zato što nisam našla bolji hack protiv elektriciteta u kosi, mene to strašno nervira kada zimi nosim džempere. A zašto nije 10, nego je 9? Zato što bi ovaj proces trajao predugo i pre bih izabrala da mi kosa bude neelektrisana, nego da svaki ovaj pramen ovdje moram da spuštam, ali za ovaj deo kose je odlično. Ovaj tu deo odličan, bukvalno samo pređite oko maramicu i budete top. Inače, samo da vam kažem da se požarim, jako me boli prst, posekla sam se neki dan i tu dok zaraste, strašno. Okej, okay. Ovaj trend koji ću sada da isprobam, morala sam by the way da vežem kosu, jako me nerviralo u vidu, je toliko, toliko popularan da je to nevjerovatno. Ja ne znam, ja imam ovdje sipano ovoliko vode, da li mislite da je ovo dovoljno vode? Mislim da, mislim da može i previše. I kao koji puder da koristim, da li ovaj? Ne. Armani puder da bacim na ovo, nema šanse. E, ajde ovaj. Ja sad ne znam ni koliko da si... Juj! Oh! Ne znate šta sam uradila, pogledajte. Znači, da li vi vidite ovo? Puder mi je svuda po stolu, plus sam sad i beauty blender uvaljala u to. Never mind, ajde idemo iz početka. Pozdrav, zašto ukrivo curi konstantno? Jezivo. U svakom slučaju pokupit ćemo sad mi ovaj puder, neću ovo da bacim i treba da promešam, šta? Jel? Meni ovo nije jasno. Jeste, treba da se promeša i da se onda izgledi četkica iz toga. I s tom četkicom da to nanesem na lice. Pa bukvalno mi curi voda po faci. Zašto bi ovo iko radio?
Nim jasno, samo ću morati više pudera da potrošim iz razloga što u ovoj vodi je pola ostalo. Brate, šta je ovo? Znači, ne, ali ne dopada mi se već, prvo jedva se razmazuje, ali jedva, pukvano jedva. Uopšte mi se ne dopada, znači grozno je. Pritom ova kamera ima ovaj efekt kao da malo smute, pa vi možda to ni ne vidite toliko dobro, ali lice mi je bukvalno mokro, znači ne šalim mi se zato što ostane na ovoj četkici vode. Jedva se razmazuje, kao da je puder onako presuv. Nikada u svom životu ovo ne bih radila. Ja čak i beauty blender kad mi ostane, pošto on mora da se pokosi bi se koristio, ja ga skroz obrišem peškirom kako bi bio isključivo vlažan, a ne mokar. Ovo je očajno, očajno. Pogledajte molim vas kako ovo ne može da se uopšte lepo blend. Očaj, ja ne znam ko je ovo smislio. Ovaj hack je nula. Pritom pogledajte mi čašu na što liči sada. Znači ovaj puder dok se bude oprao sa svega ovoga, bukvalno bljak, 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 bljak. Molim vas pogledajte. Nikada ovo nemojte raditi. Sljedeći TikTok koji vi gledate sa strane zahteva jedan ovako providan sjaj, ali ono što je najsmješnije jeste da sam ja providan sjaj uvijek stavljala preko karmina, tako da on više nije toliko providan, ali ajde da probamo sve ovo što su rekli. By the way, samo da pogledate znači koliko ja senki ovdje imam, a cijelo život se isto šminkam. Jako ova paleta nezgodan Jeffree Star, jer je, kako se kaže, velvet plišana, i onda sve senke ostaju po njoj, izgleda kao da je prljivo. Koji će mi biti najmanje žao da uništim, najiskrenije. Znam, ovu. Zato što je već polu uništena, sad ćete vidjeti u kom je stanju. Da, tako da, ajde, odavde ćemo, ajde, man ćemo uzeti i bukvalno istu boju kao što ova devika uzima. Inače, fun fact vezano za ovu paletu jeste da je ona polomljena, znači moram vas pogledajte. I znate kako kažu kod nas da je to 7 godina nesreće, a najiskrenije da budem, ako je to 7 godina nesreće, hvala Bogu, meni sve ide kako treba. Zamislite tek kad bih bacila ovo polomljeno gledalo, koliko bi meni u životu bilo bolje. Ja bi zapravo to znači bila u Hollywoodu. Sinka. Ja sad ne znam koliko ovo treba da radim. To nije pokazala. Jako ja puštam ovo peti put iz početka da bih vidjela. Aha. Pa ovo bi kao trebalo da je dovoljno. Idemo. Da li će to stvarno da dobije toliko boju? Mislim, dobija boju, nije da ne dobija, ali ne dobija u cijelom. Ajde još malo ćemo staviti. 250 miliona sati kasnije. Jao, pa radi! Mislim, ovo je grozna boja, ali to je do mene koju boju sam uzela. Ali ovaj hack stvarno radi! Okej, iskreno, 10 od 10. 10 od 10 je ovaj hack, odličan je. Mislim, ja sam, kažem, opet groznu boju izabrala. Na ovoj devojci to stoji zato što ona je crna, a ja ovako bela sa ovim nikako. Ali, jako dobra hack, samo što sad ovaj sjaj bukvalno mogu da bacim u kantu jer ovu boju nikada ne bih namazala. Čim onda, pogledajte mi na što ličim. Kao da sam pojela kilo čokoladne torte. Ajde, to se ovako već vidi po meni, s obzirom na to koliko treba da smršam. Ali, sad se vidi na mojim ustima. Hit. Htjela izbliza da vam pokažem prije što krenem na sljedeći TikTok da vidite koliko je intenzivna boja, bukvalno kao sjaj koji ima baš, baš jaku boju. Samo što sam ispričala vama cijelu priču kako posle dužeg vremena ide video gde sam sama i onda mi mama sad podsjeti da ovaj video. Video koji sam snimala sa Jenny, pa i tu sam bukvalno cijelo video skoro sama. Elem, prelazimo na sljedeći hack koji isto smatram, ajde, neću da budem osoba koja ima predrasude, stvarno neću da budem ta osoba, ali po svemu sudeći, svi ovi hackovi sa puderom i vodom su mi bili, uvijek su mi delovali grozno i stvarno se ispostavilo da ovaj bio prvi grozan, ali ajde, kao vam da verujemo, vi ga gledate sa strane. Uzela sam čašu, treba nam mutilica za kafu, zato smo došli u kuhinju. Evo je mutilica za kafu, treba nam neki puder, evo ga puder. Koristit ćemo ovaj puder, konkretno kao i malo pre, pa da imamo da li će toga nešto da isti. Samo da se razumemo, zamenjala sam čašu da bolje vidite dokle je voda. I sad ja ne, znači, vi kapirate koliko sam već pudera stisnula, ja sebi za jedno minkanje stisnem možda dva max, a ovdje ovoliko već. Ljudi, molim vas, znači kakav crni mus, a pritom vidjeli se koliko sam pudera stavila, evo ja ću dodati još ako treba, ali ovo bukvalno izgleda odvratno, kao kafa koja je stajala 6 dana i niko je nije popio. Istisnula sam još 4 puntice, ništa mi kupovati novi puder, poti zbog vas to provam da vi ne biste morali. 6 sati kasnije! Ja mislim da ću ja izludeti.
No, nema šans. Vi ne znate koliko je ovo dugo radi. Meni je cijela kuhinja i od ovoga, ali ovo se nikada neće desiti jer prosto puder ne može da se sjedini sa vodom. I ova devojka je... Ma nisam, stavila sam koliko i ona. Ova devojka je slagala da nije trepnula kada je snimala. Znači ovaj TikTok, ljudi, molim vas, ovo uopšte. Znači, puder se konstantno odvaja. Još fake puder. Znači, nisam luda. Ma mama ti tvoja ima fake puder. E, znači... Znači, zove mamu. Molim vas, jezivo. Jezivo. Dakle, svi ovi hekovi sa puderima i vodom da ih bacite u kantu i da im napišete komentaru, Lea je rekla da ovo ništa ne radi, svima koji to budu snimali. E tako. Inače, Sara mi je ušla u sobu i samo ću reći da njena kafa više izgleda kao puder nego onaj puder onoj čaši. Tako da... Ne pravim puder od kafe budalo, nego pravim... Ne s kafe u tvoj boji. A? Ne s kafe ona u prahu. Ne, idiote, pravim mus od pudera i vode i kao tako bude ti bolji puder na faci. Ja ću ti kaži, nego ko će ti kaži, jeziva si, znaš što rečeš, bukvalno nikad druže nisi bila. So pretty. Kakanju! Inače, Sara, zašto ti ušla u moju sobu? Došla je kod mene, stacionirala se, uzela je, punjala telefon, evo sad ovdje Blake. O, moja kakanju! Zdravo! Okej, nastavljamo. Iako imam publiku u sobi, to me apsolutno neće spriječiti da nastavimo dalje. Dalje, molim vas, možete samo da bacite oko na to koliko olovaka imam. Ne, ovo je brown, ovo je crna, ali ta mi nije nešto dobra. Yves Saint Laurent, znači, olovku za oči ću ja potrošiti novi hek, da vi ne biste morali. To mi je postala omiljena rečenica. Iskreno mislim da ovo također će izgledati loše. Ali, uopšte neću da pričam ništa napred, što bi se reklo i... E da, ja jedan lifehack nakon što ovo završio moram da vam dam vezano za ovu crnu olovku koja će, verujte mi, spasiti život. Sam dovoljno stavila i sad moram gore. Najviše mrzim to. Jako mrzim kad ide olovka gore, mora u oko da se stavi. Izgledam bukvalno kao veštica dok to radim. Okej. Peče, peče. I opreziram ovom kočim. Olovku za oči, ne volim da stavljam onaj gornji deo. Pa svi pacovite. Evo ovako, trenutak istine. Jako se plašim, dakle treba da trljam oči ovako. Znate kako neprijatno, prezirem trljanje očiju. Ljudi, šta je ovaj hek uradio? Ništa, da ja djelujem kao da me neko prebio i da imam šminku koju nisam skinula 3 dana. Robna kuća panda. Evo, još više ću da trljam. Ne, pa, šta je to hek, da izgledati kao da ste se integrirali? Ljudi... A čemu da se vidim, molim te? Ovo je... Izgledaš kao namučena sredoveča narkoza. Ljudi, ovo je odvratno. Znači, pogledajte mi, prsti su mi crni. Odvratno je. Pogledajte mi oči. Znači, ja bukvalno izgledam trenutno prljavo. To je hek, treba ovako da ispadne. Oči ti kao bude ovako prelepe, pogledaj kao savršeno. Da, ali ja što ta devojka već prelepa sama po sebi. A što sam ja ne razumijem, ja sam savršenstvo ovoj planetu. Odvratno je, odvratno je. Aaaa, peče, zapeklo me desno oko. Pa naravno kad sam trljala ovo unutra. Jao, bre, Lea. Ja sam sad snimala ove hekove i nikada više u svom životu. Ovo je grozno, grozno. Nikada nemojte ovo da radite koji kući. Ovako, dakle, htjela sam da vam dam ja jedan svoj hek. Kada stavljate crnu olovku u oči, naprimjer idete negdje u izlazak, ja sam to provalila skoro, i ja stavljam samo u tu donju vodenu liniju i uveče dođem kući, ja skinem šminku i sve. Sutradan mi oči budu najlepše, jer ta olovka nikada ne može tu iz bukvalno tog korena trepavice da se skine i oči vam dobiju bukvalno kao da imate onako blagi prirodni krajan oko oči. Evo, naprimjer, kao sada, vidite kako sam ja sve skinula, ali pogledajte kako mi izgledaju oči, mnogo lepše na primjer što su bile na početku videa. Tako da, ukoliko idete na date sa nekim dečkom i želite da se on zaljubi u vaše oči, dakle večer pre stavite kreon, idete s drugaricama, što god, skinete ga i sutradan idete na date sa njim, zato što će vam oči biti nikada lepše. Evo kao meni sada, pogledajte kako nekako dobije tu neku bojicu, a delo je prirodno, znači kao vi realno nemate kreon u očima, ali delo je... Hekovi by Lea, krećemo sa trendom na TikToku. Ovo je jedna stvar, prema što prećemo na sljedeći hek. Molim vas, ne znam da li ćete vidjeti. Ostalo mi je dve trepavice, su mi otpale, ne znam da li se vidi, tu su negdje, su mi otpale zbog ovog trljanja sa kreonom. Ne zbog trljanja sa ovim tuferom, zato što svaki dan skidam s tim i nikad mi ne ostaje, nego s ovim lepljivim kreonom svuda po očima, tako da ne, nemojte to da radite i ovo sam isprobala umjesto vas. A prelazimo sada definitivno na sljedeći hek, samo da smislim.
znam koji će da bude od svih ovih što imamo telefonu jer nisam svesna koliko ih ima. E, idemo na jedan hack sa eyelinerom, koji ja iskreno ne znam zašto bih radila, kao natrtala sam eyeliner, ali hoću da ga skinem. Valjda je to poenta. Ne znam zašto bi on neko radio, svakako ćemo isprobati. Biću dobra osoba, isprobat ću zapravo duplo za vas. Stavit ćemo dva različita eyelinera na oba oka. Nemam ovdje onaj svoj omiljeni esensov jer sam ga potrošila, ali mislim da će i ovaj biti sasvim u redu. Zašto dva različita, da vidimo da li ovaj hack prosto radi kao više različitih eyelinera ili radi samo na jednom od ova dva. Moj se deru po kući, čekajte sa ima eyeliner pa se radi. Nikada lepše u životu nisam stavila eyeliner nego sada na ovo oko. Katrisovo sam stavila na ovo, a na ovom, ovo deblje što sam stavila na Shambi, je Golden Rose. Ali nije bitno, ne bitno da su eyelineri isti. Ovo sam da me ne biste se pitali, kupila u onom, kako se zove na radnje, Tiger valjda. Aj čekajte da se to osuši do kraja, ali bukvalno sam savršeno stavila eyeliner. Jao, kako mi je žao sad da ga odlepim! Tako sam kod kuće pa nije bitno. Da vidimo da li sam sušila. Jeste, ovo je skroz suv, Golden Rose još uvijek suši. Čekajte, moram da uzem ogledala. Ja, imam tren. Opet kažem, ne znam zašto bi vam neko radio. Ali dobro, zapravo ne, ja sam mi zašto bi neko radio. Ako ne stavite dobro eyeliner, tu kvačicu dobro, onda skinete s ovim da ne morate da trljate sa... pa da još više razmazujete micelarnom vodom ili nečim drugim. I onda ga ponovo natrtate. Trenutak istine, depilacije. Znači sam opet zalepila jednu trepavicu. Ja i da čekam da mi trepavice nakon ovog videa otpadnu. Znate kako sam ja povukla jaka? Ja sam sebi iščupala dlake. Ja iščupala sam sebi parova i bijeli dlaka sa face. Okej ljudi, ovo delimično radi. Realno ovo što je ostalo malo bledo, mislim nije ništa, ali radi. Moramo da kažemo da ovo definitivno radi. Ajde provamo još jednom da povučemo da vidimo da li će još malo da se skinem. E, ovako. Ajmo. 3, 2, 1, depilacija. Sad sam polako povukla, ali da, skinulo se još dodatno. Definitivno ovo radi. Ovaj hack radi. Eto, ovo vam je stvarno korisno ukoliko nećete da razmazujete eyeliner po cijeloj faci. Ovo radi. Ajde provamo na ovom drugom eyelineru da vidimo da li je identična situacija ili ima razlike. Jedan, i opet sam trepavice skroz zalepila. Jao, debilušo jedna... Jao, vidite, skida. Ovo radi i ovo preporučujem od srca. Prvo sam stvarno sam, jel je moja greška, ja sam nekada na čemu služi, ali definitivno imajte kako svrhu, ukoliko pogrešite, a to se nama svima jako često dešava, ovo je odlično. Tako da, 10/10. Saro! Imamo jednog počasnog gosta za ovaj video, iz razloga što sam ja svoju kosu vezala i više ne želim da je čačkam, ali Sarina kosa je bukvalno prelepa danas. It's not really clean. That's not so important. Dolaze nedelje, izvinite, ja penu kosu. Zašto nisi oprela kosu danas? Ne, me prvo kosu nedeljom, odšto ponedeljkom idem na posao. A ti si kao riba, kao ideš ponedeljkom na posao, jaa. Svaki dan. Pišite u komentarima svi vi koji su trenite na posao, odnosno ponedeljkom. Svi koji skupate samo nedeljom. Dođi, pređi na stolicu, sada si u salonu kod frizera. I ja sam morala da pogledam TikTok, naravno iz početka jer sam sve zaboravila to sam prava. Evo ovako, prvi korak, samo ću prvi korak i zapamtiti sigurno. Ovako, treba da ti vežem kosu, Sara moja, da samo mi upusti glavu, eto. Jo, ti da bi se baš proočila kosa, ajde reci nešto u ovom videu, jebote, šta će otiš nego kao sve? Šta kažem? Šta tvoja publika želi da zna? Tebi. Ne, šta je ovo hek, vezaš mi konjski rep? Da budem bolja konjina. Pa jesu, još sam mi ga ukrivo vezala. Nisam ukrivo. Pogledaj, ovdje mi zanosi, a ovdje ide pravo. To nije ni bitno, samo će se vidjeti. To nije ni bitno, pa vidjet ću se i napred, brate moje. Pa, to je jedino ko će da ti ostane frizura jedna. Pa, treba li mi ostane, ću neki selfie dopalim. Šta mi će sam pristala na ovo? Bez koristi. Nit para, nit poklona, niti finansiranja, niti da me nekdo odveze. Uvek dobiju Bershka neki kompletić. Le, iskreno da budem, iskreni sad. Zadnji da je bilo 2018. Sada je 2023. ako si zaboravila, iskreno. E, ovako sada. Znači, treba ti podelim kosu na pola. Ti, brate, nemaš dovoljno kose za ovo. Iskreno, ovo devojka ima previše kose. Nikad nisam vidjela neko kose. Nemam dovoljno kose. Ja imam puno kose, a nemam dovoljno kose. Sad ću te polupati po ovoj sobi. Znači, letit ćeš do Novog Sada pravolinijski vazdušnom linijom odavde, sad kad te puknem ovom četkom pod upetu. E, ovako, spremite se. Dakle, uzemo pola kose, odvojimo. Znam da sam ovo lepo polovinu odvojila, dobro. Ovako. I štipaljka.
Daj, molim, samo pokažem. Pokazila sam kako mrdam uši. To je talent. Pokazila sam kako mrdam uši. Što si uradila? Evo odvratno, nisam se ne sviđa. Pa ni meni se ovo ne sviđa. Pa šta si mi onda? Nije prika ovde. Pa ja kažem za ovo morat ću nešto važno, kao i sad ti rep već. A dobro, tako ti izgleda... E, stani tako, stani tako! Ovako izgleda cool, ovako se ne vidi. Za neko slikanje bi bilo dobro. Za neko slikanje je top, kao ne moraš da natapiraš kosu nego ovako. Uđe ja ponim ovde selfar. Vidi, vidi, selfar, ja kad ofanem. Da, vidi to, da ovde se ne vidi, da ovde izgleda top. Ajde, sad ovaj hack od 1 do 10, koja je ocena? Ovako se zanosi, kao da me duvala vetri na glavu. Samo daj ocenu. Ova frizura se zove košava. Daj samo ocenu. Pa, za hack 10 od 10, za tebe 0. Dobro, nije mi 10 od 10, zato što obično niko nema onoliko debelu kosu kao ona devika. Ovo ja predobro izgleda, bre. Sa strane, da. Kako se tu uradio? Eee, pa ne mogu da ti kažem. Ali, možda kad bi bila, da, još manja ova štipaljkica bi bilo cool. U svakom slučaju, meni je ocena 9 od 10. Jole, ajde neka daj 10. Eko meni desetka mora se zasluži, vidite mi. I imamo posljednji hack za danas, on je sve, samo nije makeup hack. Sara, što sad ti radiš i dalje tu? Iskreno ukrašavam sobu. Ja. Evo ovako, treba nam jedno, Sara, moraš da pereš zube sada. Šta sam vam prava zube? Moraš opet. Opet da perem zube. Dej kaš, eto ga kaš. Ti mi ćeš zep zubom, puta pera zube. Što je pitate da kaže, molim vas donirajte svi Petra opet od svi PayPal u opisu, nisu dovoljno platili donacije za novu kameru. Aaaa, nego svi moji PayPal. Tvoj PayPal može, ali me moraš daći pare za moju kameru. Daći ti sve pare na opuštenje. Ovako, sipamo tečnost. Ova žena u TikToku, nemojte mi ispravljati, sipala u ono za sapun, ali ja stvarno ne mogu tu da se bavim. Nije Listerine, to je Oral-B. Lepa boja. Garant peče desni. I fora je da sipate pastu za zube unutra. Sve zajedno. Samo da ne perete zube, znala sam. Ne, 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 ovo sve zajedno izmešate i s ovim onda perete zube. Što ti se radi tako? Ne razumem. Kad ima pastu. Da nisam još neku pastu za zube iskupatila. Što? Moramo pomešati da bude gusto. Ne, ne, pasti. Više pasti. A, da tvoj ne trošiš. Tako reci. Da. Mi ne skupa veganska. Ova pasta je moja Alverde. Moram da spogledajte ko nije probao, obavezno neka proba. Prvi put sam u životu sad kupila posljednji put i kuli, iskreno da vam kažem. Ja kupam imitatnu soc. E, daj tu soc. Tako se ja koristim. Ja isto stalo kad potršim svoj. Ja koristim i tatin šampon za kosu kad potršim svoj. E, znači ovo sve mora dobro, ja sam ovdje pogrešila, znači neću pljuvati hek, stavila sam previše ove tečnosti, trebalo je više kaladonta, manje tečnosti. Ali okej, sad je okej. Otiš, ne mogu batiti da probamo dok. A zašto to sam ubijaši s tim perezumim? Budu čišći, budu beli i dva u jedan je. Znači ne moraš da koristiš tečnost za pranje zuba posebno, nego prosto sve zajedno koristiš. Bukvalno isto vremena ti treba. Tebi treba više vremena za to nego meni da opereš. Ne, ovo treba da stoji u onome za tečni sapun i ti onda samo klikneš i uvek imaš, razumeš? Ajmo kupatelj, ajmo peremo zube. Subuđa. Neće subuđati. Subuđa se. Šta sad treba da radim? Umoči četkicu to. Jeli ga, ja sam malo tečnije napila, nego što je trebalo. Malo tečnije. Ja pripremam zube. Jel ti prejako, jel ti ljuto onako, jel ti smeta što su še to sve zajedno? No. Hoću ja da probam. Uuu, meni je ukusno. Znako pasta za zube. Bolje speni. Ide. Više peče jezik. Ovaj hack mi je top, samo da prokomentarišemo. Jako, meni, primijetila sam da dosta više peni. Dosta više peni? Nije mi na jezik, mi nije smetalo da se kažu ti jezik smetalo. Nije mi smetalo ništa, to pa da mi sad ja iskreno ne vremam za to. U svakom slučaju, hack je top. Ja sam samo rada vam pokažem kako izgleda kad si stresala obo. Jo, pregadno. I ljudi, to je bilo sve što se tiče ovog videa, ja vas ljubim puno, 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 a mi se vidimo u sljedećem videu. Ukoliko imate neke make-up hack-ove koje ste vidjeli, ne želite da trošite svoju šminku ili svoj novac na nešto od toga, obavezno mi ostavite linkove u komentarima, ja ću se potruditi da odmah čim budem snimala sljedeći deo, sve to isprobam za vas. Ljubim vas.